eto opet da napomenem. Znači ovo su sve da je najjednostavnije kako bi ja radio, pa zato kažem i vama. Dignut, spustit nekoga. Jer ako krenemo u neku dubinu, šta ako je bez svijesti, šta ako je gore, tu ćemo sami sebe zakomplicirati. To je neki malo, ajmo reći, viši stupanj, gdje ako dođe, ćete sami kombinirati ono što znate. Tu vam u puno slučajeva nema pravila. Da zapamte, nema nikakvog pravila SOPA sistema kako ide. Sistem je jedan, ti ga radiš kako znaš, umeš, kako kaže Žika Pavlović, i kako ti taj trenutak inspiriran. Ali uvijek dođe onaj neki mozak. E sad, znam da je sad Ivka spomenula, tako unesrećeni gore, pa ja kažem, spustila bi ga dolje, ne bi se penjao. Šta ako je bez svijesti? I jebi ga, tu vam onda morate brzo reagirati. Tu ne bi išao u dubinu, to je možda za neki drugi. Ovo su sad osnove, ajmo reći, uvodne, gore, dolje. Ako kad dođe vrijeme kroz koji period, u kiše i loše vikendi, možemo opet početi komplicirati sa svim sistemima i sa svim stvarima i sa tim detaljnim sitnicama. Ako ti je dolje bez svijesti, kako ga osigurati. Ma i to način da je dolje, kako vi sad zablokirati da se s ostatkom užeta spustite do dolje. Pa ako nema užeta koji je na 40 metru, kako ići po opterećenom užetu dolje. To ja ne bi sad. To bi ja kasnije, ali... Ima vremena. Jedino prosti grado, znači ova priča koja je bila, ako je neko pao, nema svijest, potrošite pola užeta. Ne možete ga spustiti dolje. Samo da sitite. Fiksira tuže i prustira na njega. Izjebat ćete se preko kompleta, ali čisto to je osnova, zdravo, logično razmišljanje, se fiksira uže u štan, ostaje to dole i po tom fiksira uže tu pokuša doći do tog sjevana čovjeka. Ali prvo je 1-2. Ne, ne, da, zato kažem, to ima ovo, ali ovo bi najjednostavnije šta ćete sve raditi dok dođete do njega. Znači, zato je to najbitno. E sad, taj tandem upside, to isto nema nekog pravila, nego improvizacije u toj situaciji. Znači, ali ima neko, ajmo reći, pravilo. Ako je ozlijeđena desna strana, šaltaš ga na lijevu da udara s nogom sa zdravom. A opet situaciji kako ćeš ga rotirati. Prvi metar će svima biti teško. Kasnije kad dođeš malo dalje možeš ga rotirati kako god hoćeš. Opet, ko će biti na tebi, pored tebe, kakva je noga, ruka, opet je sve improvizacija. Naravno, šta imate, probajte mu ublažiti tu bol s nečim. Ako je zglob, kareko sa majica, ako je noga, probajte s nečim skinuti odmah penju, srezati ju sa strane, da ne natekne. Kad počne naticati u penji, bit će još gore. I sa zavojom nečim improvizirati. Kad dođe u vertikalu, opet će biti lakše. Opet, da li imate 30 metara užeta, to je 60 na pol 30, da li imate 60, to su sad sve one duge, ajmo reći neke komplikacije šta bi vam mogli doći, ali bitno je da znate kako. Zato i kažem. To u stvari svi znate, sve. I opet sad ide onako unesrećeni napol, ali ne bi ja opet. Znači ja bi da su najidealniji uvijek. Možeš tako. Da se bavo, da mi uopće unesrećeni. Znači, najidealniji uvijek. Tako je. Znači, unesrećeni je došao do tebe, a u stvari moreš Maja tu pa ćemo... Viš, ovo poznavanje čvorova. Kako je ono školu?
Znači morate znati da sve šta imate vi ima i partner. Znači šta fali skidate s njega. I opet napomena, ni partner bez ičega da ne mre koristiti ruke i noge. Znači on koristi isto sve. Znači digli smo u nesrećenu nekog do gore. I vidio jel dobro je, nije malo zglob, može. I onda vi riktate oko nje šta je noga, ruka, već šta je. I mobiliziraš, radiš. To ćemo sad izbaciti. Dobro, ona fora, pardon što prekide, ona s majicom, recimo. A je, to si ti sve to je baš dođe... fora dobra, da. Znači, ruka, podlaktica, digneš majicu, zavežeš. Da, da. Pukla kost, pukla jednak su dve, već moreći mobilizacija zglob. Da. Laka, tako je. Znači, samo majicu nafrkneš tu. Aj, daj mi drugu majicu. Neku dugu, da li imate dugu? Skidaj se. Imaš to bi ja već... Evo ti Ivan, imaš Ivan, moju gore, tu se... Zemi ovu crvenu, Marinu. Jer uvijek će biti neka majica. Da, znači odmah improvizirate vi sa svime. Ruku staviš tu, majicu preko toga, samo ju spojiš. Hop, i drži. I evo ga. Znači ne treba tu kupiti. Imaš šta imaš, improviziraš. Urtnu, samo da je fiksna ruka i da je blizu tijela. Da kad dolazi do udaraca, da je tijelo. Znači to vam je klasični parala. U gorsku što ide, pazuh, rame, laka. Znači za ozljede i ramena, i ključne kosti, nadlaktice. Znači čim je ruka blizu tijela, nema tih trzaja. Znači manji su trzaja. Samo vežeš, kombiniraš za ove sve šta imaš, kače. Majicu preko, klik, bušiš, nož, karabiner staviš, sa drugom još povežeš i gotovo. Znači to je sve. To pokaži, kako što vam je. Ajde, ajde, ajmo raditi. E sad, znači, skidaš od nje sve, dugu pupa, da ju rasteretiš, dugi trak. I lako je opet živa, zdrava, ona sve radi. Znači ide, osigurana je, rasteretiš, duže popustiš, odvežeš, ili ako je jeba, režeš. Sorry. Ali ne ide. Znači, priređuješ. Super, to je sve. Aha, da, Marin je rekao da idem sa krivo, rekao je sa ovim. Znači, uže, provlačimo kroz. Evo ti matiče, šta noćiš? Ajde, neka ova bude alka. Neka ova bude alka. Provlačimo uže, na duplo kako je. Znači prvo ćemo na podu, onda ćemo dolje. Priređujete sve. Jesmo. Ja sebe prebacujem na pupčanu, da sam isto da je uže slobodno. U ovom situaciji bilo bolje da su vam duže pupčane. Zbog toga šta ide prusik, dvoje ste i neće biti spravica tu, neće spravica biti tu. Tako da je bolje da su vam ili će taj koji je spašavatelj jači, onda će se on klik klik iskopčat, pa će se izbaciti odavde, ubaciti i prošetat. Ali ajmo reći da su vam polica dobra, iću ja sad skraće, kad je duža onda je sve lakše. Bit je taj koji, ajmo reći, spašava da je dobar. Sebe smo osigurali, prebacujemo se na alku, priređujemo užu. Sebe razvežemo. I užu je fraj. Znači idemo s ovim reversom, ovim kurčićem. Pa tu prazni sjedala nisu došli. A? Pa zebra se, ima tu prazni sjedala. Šta prazni? Ima prazni sjedala u kinu, lipše tu za gara. Aha, dobro. Znači stavili smo spravice. Mi odavde glavu Maju. Dobro. Jel sam išao dobro postepeno? Da. Znači osigurali smo nju, razvezali. Osigurao sam sebe, razvezao sam. Uže smo stavili. Stavimo spravicu. Dobro. Opet od nje uzmemo gurtno 60. Crvena ili ova. Sad bi vi opet jebili, ja sve stavljam u ovu bilej bić jer mi je lakše. Sve kopčamo u gore. Jer je tako najjednostavnije. To spravicu nju. Tako. Nju. I sebe.
jer je rekao Marin da radim sa spravicom. To je Bože, sa ovim kurčićima. Znači, stavljamo prusik salaj. A čekaj, kada nisi radio sa tim klinčićem? Ali, da, pa upravo to, ona bi mora fiksirati. Stipe izbjegava riječi da ne mora na ispovjed ići. Rekao je onda radim s ovim. A vi ne bi imali što komentirao sad, tako da nije jasno. To vam je sve smišljeno. E vidite sad, ja ovo stavljam si na nogavicu. Nogavica je nosiva, sam da mi beži. Sad radi vas moram... Ebe. Dobro, dobro. Znači kroz oba, jel da? Tako je. Tako, to je. Cijeli teret mene i nje. Naglasiti. Znači, može i tu, ali onda će biti tu cirkus. I onda rađe ću kroz oba dvoje, a u nogavicu inače stavim. Nogavica je nosiva, ali mi je niža. Jer ja ne koristim ove Gigi Milovića. Sad, znači osiguran jesam, na ovo jesam, ovo je. Tako je. Sad si uzimamo, a ok, bi ja preskočio tri stvari, ali ne, mora biti, ok, jesi, zato brnja, zim je. Tom se grlje. Tom Sučojevo. Ja i ona imamo pupčane od 60 za spravicu i pupčane od 90 ili 120 za štan. Sve matice prema dolje, kad zuji, da ide. Ja sam, ona je napeta, nju sam, jer je manje pokretna, ja sam na ovom. Sad, nju malo, ako je teže, nadigneš ju i izbaciš van. Znači, sjedne, prvo nju izbacuješ. Tako je, jer ti je lakše. Prvo nadigneš. I onda, znači ti si na prusiku, a ti si mobila, nadigneš se i spustiš dolje. I tako mi sad idemo. Znači, prusik vidiš već zagrize, jer mora. Dok ja sjednem u ovo. E sad, kad se spuštamo, riktaš ju. Možeš ju riktat preko i onda ju držiš. I sad, u slučaju da su neke druge ozljede ili nešto, ti možeš noge jednu drugu. Znači, improvizirat ako je ona nešto. Pa skombiniraš, pa opet produžiš sa svim šta imaš. Tako je. I... Vežeš je na sebe malo. Da. Vežemo njezi matičar. Na matičar njezi gore. Da, gore. Znači da je. Ili si opet, ako ne valja, skratite. Znači kombinirate sami kako je lakše. Nešto ovako, onako. Sve pada, ili ako je samo ozlijeđena. Jebem ti dvoje košćati. Ako je ozlijeđena ova, onda možete samo preko jedne. Ah, ne jedna, dva put, ide na tri put. Da ovom drugom se može... Ispalo ti jedna, da. Što se uznervozi? Nećete Mare ništa. Znači, ako je... Sredit ćemo. Daj, držite, ako je nešto. Kažem opet kako je. I tako idete dolje. Da li se ona može s jednom nogom odgurnuti? Ako ćete tako. Opet, ako i to te nešto predstavlja problem, onda ju približiš sebi da ti je bliže. I odlačiš od stijene. Znači, to su vam sad sve improvizacije. I tako ideš s njom dolje. Ako je nešto, ako nisu noge, ako je samo ruka, onda držiš nogu. Onda možete ići bočno. Znači, digneš ju, ako su noge dobre, onda ideš bočno. I tako bočno idemo dolje. Ako je samo ruka. Ako je samo ruka, da. Ruka je... Možeš za sebe da ne bijući. Možeš i tako. A da? Ma to. Isto privuć. Znači, to je sve improvizacija. To si veza kad si potpisa, to je to. I tako vam je naj... Staviš ga tu, stegle tu. I to je to, da. To je veza, da. Nema tekaj. Pitanje. Težina čovjeka, spravica, trenje, brzina spuštanja. Ništa, sve pet, nema. To je po procjeni bolje. Ja se ovako spuštam, da. To ide dobro. Jer znaš, da tipa, ko su teški pa se stavi više nešto. Matičar uspraviti. Da. Kako? Znači, da li je potrebno staviti još jedan matičar ovdje, jer se sad povećava... Sila na, sve da. Što je veća masa. Znači, ako su dva macana. To samo ako kurčiće. Zato.
Da, mislim, da li si ima iskustva čisto? Povolji. Da, ne znam. Ne, ali onda ide 100 čude. Da, kužem. Ja pokušavam sve jednostavnije. Okej. Okay. Ona testira, nije on puca na 3 tone, neće nas... More, more. Testa. Čisto ovako naglas, ako je neko čuo nešto prije, pa zato. Spravica je isto, samo je biti da su pravilno te matice prema dolje, da ne krene kaj drkajući ovako. Ne, ne, ne zbog pucanja, nego zato što, na primjer, da je tanje uže, jer nema toliko trenja u sustavu. Aha, biti to ne moraš znati dok nisi probao. Da, ideš, da. Ideš prvi spust, tako ako ti biži će to se... To procjena. Potlači, da. Ovo je debelo uže pa ide teže. Tako je. Tanki, e, to, lakše, to. Da. Se. Znači ima, dva, tako je, pači. Par trenja. A recimo ti si tu stavio ovaj uži da. Kraj, vidiš to, pa je i jače ga lomi nego što bi ovaj široki isto i to je varijanta, da. Tako je. Evo, doktore, znači to je po volji kako ide. Da. Ali je bit sad opet, kažem vam, ovisi ozljeda, možda ćeš ti... Nju skratite, ne na 60, nego New Kings in 40. Town. To su vam sve procjene kako je, kako je stijena, kako je ovo. Ali ovo radimo sve, ako su lagane ozljede, nije sposobna samostalno se spustiti, sposoban da pripomogne. Naravno, tu kad se znate, ćeš reći rođo, lave, marine, ovi oni, daj se ukopčaj, nećeš ti sve raditi. Ako i kažem nešto uganuće, zgloba i sve, jel? Dok dođe gorska, dok stigne drki mrki, za 3 ure ti si već dobro. Pomalo si dobro. Znači, bit je kako ići, sve sa svim. I opet, kada dođemo na štand, to možemo u vertikali probavati sve. Isto, dođete do štanda. Svako ima svoj kanister, sve. Tako sebe. Svako ima svoje. Pupčanu, dođe, možeš, možeš. Znači kako ima, možeš ti to. Dođe sve jedan drugi, bude, sjedne, popusti se, osiguranje je, ajde glave malo se digni ili popusti. Pravi tu, ali ako hoćete da sve sam čovjek radi. I isti sistem. Znači dođe, osiguramo se. Izvučemo špagu van, kao i sve, povučemo, ovo dolazi gore, bacujete, isto. Zato vam i kažem, to nema vam tu pravila. Ja ne znam kako je, ste vi, ja ovo sve delam improvizacije. Zato nisi instruktor okružen. Tako je. Delam krivo. Kaj ti smiješ bez diplome ikako. I opet isto. A te sve sitnice što kaže i Tomek, radi trenja, to ćete sami prosimiti. No. Jednu dužinu, uf, ova mi je bila teška, idem s dve. To. Pa uf, ova mi je teška, aj ti iš jedan prusik, ja ću jedan prusik. Kombinirate. Bitno je da znate neki sistem, da. Može ići, ali to ćemo vertikali, aj sad probat, svaputno ide. Taj je unesrećeni s kraćom pupčanom, a ti ko spašavate si ispod. To je, kažem vam, prvi par metara uvijek jeba od stijene. Pa je bolje da ide bočno i liza, pa ju izvučeš van, pa se ti spuštaš. Tako da kombiniraš, improviziraš. Ali ono, osnovna logika bolje da ona ima dužu, odnosno unesrećeni, čisto da možeš lakše s njim hendlati. To je glavna logika. Tako. A ovo kasnije su... Ne, oba dvoje minimalno moramo imati 60. Minimalno 60. Okay. Uvijek koristi logiku, zdravu logiku. Da. A da, vidi, ako idete dolje 5 dužina, logika se proradi, da. Ali to je najbitnije. Je, je. Sad će biti najlakše. To. Imaš li još to? Da, jedino može. Sad ako hoćete da probamo ovo klik-klik da vidite prelaz. Da, ajde. Bar da se vidi to. Što klik-klik, na što je mislio? Da, napravi realnu stvar. Aha, da. To nema veze sad sa... Apsolutno više težine. Kad si dobar u glavi, očiš što sad radiš, drago? Ideš gore? Sad gore, sad ću sam pokazati to sve s njom. Okej, može. Znači, to je onda pokazano gotovo. Drago, hvala ti. Pozdrav.